Pevačica Mimi Estrović je za naše kamere pričala o svojoj novoj pesmi, suprugu Nenadu, ali i koleginicama i sueti na estradi. Sa pevačicom Mimi Estrović našli smo se na Adi, gde smo uhvatili kako od ranog jutra vežba sa trenerom, pa smo je odmah pitali koliko je teško biti u njenoj koži. Pa nije uopšte teško biti Mimi Estrović, za mene nije teško. Jeste da to znači dosta trenirati, biti majka, sa druge strane voditi neku svoju ličnu karijeru i sa treće strane biti supruga isto poznate osobe, sportiste, što isto vuče neke svoje i prednosti i mane. Pošto je supruga našeg poznatog fudbalera Nenada Jestrovića, koliko je bije loš glas i kako se ona nosi sa titulom žena fudbalera? Ne glumim nikakvo ludilo, zaista sam posvećena, majka bar ja tako mislim. Hvala ti na lepim komentarima. Trudim se stvarno, trudim se da budem pre svega majka, onda sve ostalo, jer mislim da je to tako najispravnije. I sad nemamo vrtića, nemamo, kažem, buđenje to previše rano zbog vrtića, sad je malo opuštenija varijanta, spava se malo duže, malo su neke stvari drugačije, malo se igraju i igrice, šta ćemo, moramo malo i to. Trudimo se da imamo napolju neke aktivnosti, da ne bismo bili stalno u kući obzirom na situaciju. Ne možemo baš svuda ni da idemo, nema rođendana, nema žurkica, nema igraonica, tako da moramo malo da se prilagodimo situaciji. Pesma koju je izdala pre mesec dana trebala je da bude njen veliki povratak na scenu, ali zbog virusa sve je stopirano. Pesma se zove Stranci, imali ste priliku na YouTube-u, na mom kanalu da pogledate i spot i da čujete pesmu. Jako su pozitivni komentari, što mene čini jako srećnom. To je neki moj, da kažem, povratak, jeste. Situacija je takva trenutno da ne možemo baš kako treba da se promovišemo svi mi koji se bavimo muzikom, ali eto, nadamo se da će u skorije vreme ovo sve da bude mnogo bolje i da ćemo da moći da stanemo i pred publiku i kako treba da se družimo. Za sebe kaže da nije jedna od onih koja ide iz kafića u kafić i da obožava da radi na sebi. Baš sam nedavno sa jednom prijateljicom komentarisala da to nema smisla u životu, da čovjek mora nešto da radi da bi život imao smisla i da bi u svom tom slobodnom vremenu u stvari koje dobijemo kad ne radimo uživali, jer kad imaš previše vremena na izvolite, a ja nisam tip osobe koji voli da ide sa kafe na kafu i da eto samo šopinguje i da živi klasičan život. Ne želim naravno nikoga da uvredim, ali žene sportiste, pošto poznato je da žene sportiste uglavnom uživaju. Suprug Nenad je podržava u svemu, a ona mu je na tome veoma zahvalna. On me jako podržava uvek, podržavam i ja njega naravno u njegovom poslu. Nekako smo se tako našli, on ima razumevanje. Ja ne bih mogla da budem sa osobom koja ne podržava ono što ja volim, kao što ni on verovatno ne bi mogao da bude sa osobom koja ga ne podržava. Ne znam, nekako to se tako namesti u životu i ne bi opstalo jednostavno da nema razumevanja, da nema nekih dogovora, poštovanja međusobnog, to ne bi opstalo. Iako fudbaleri važe za najveće zavodnike, suprugu bezuslovno veruje i tračeve da je vara ne sluša. Ja priče ne slušam, totalno sam sklonjena od tih priča, ne zanima me neka priča ko šta hoće. Ljubomorna nisam u stvari, naravno kad voliš nekoga moraš da imaš neku malu dozu ljubomore, to je sasvim normalno, ali to je ona neka zanimljiva, simpatična ljubomora koja je sasvim normalna, a nešto u nekim većim količinama ne, apsolutno. Ja sam pre svega sa Nenadom prijatelj, ne znam, najbolji smo prijatelji, muž i žena, brat i sestra, sve jednostavno smo prošli dosta toga zajedno u životu i sutra čak i da se razvedemo, ne daj Bože da dođe do nečega, apsolutno bi bili prijatelji i podržavali bi i dalje jedno drugo, jer imamo i zajedničko dete i imamo baš neki tako specifično lep odnos. Mimi kaže da nema ništa protiv zvezda koje su preko noći postale popularne i ušle u muzičke vode. Ne, nemam ništa protiv, apsolutno. Svako od nas ima neki talenat. Jako je teško danas
da kažemo, pokazati neku vrstu nekog neobičnog talenta koji nije toliko propraćen medijski. Muzika je, da kažemo, trenutno najviše propraćena i pevači i pevačice. Ja nemam ništa protiv. Svako ima pravo da se dokazuje i ako uspe u tome, svaka čast. Imamo mi te neke današnje pevače koji su popularni, koji su preko noći postali popularni, jednostavno tako da kažem, za razliku od nekih koji su godinama gradili karijeru. I naravno da je to sve normalnije tako godinama kad se gradi karijera, ali svaka čast. Znači, rođen si pod srećnom zvezdom ako uspeš da uradiš, ako uspeš da promeniš svet za jedan dan. Za kolege nema ružne komentare. Pozitivna je i uvek je nasmena. Pa smo je pitali za kraj našeg druženja, ume li da pokaže zube i bude bezobrazna. Znam i ja da budem bezobrazna. Ali vidite kako vi izvlačite sve nekako lepo iz mene, pozitivno, zato što ste i vi pozitivni, zračite i onda, verovatno, kako zračiš, tako privlačiš. Znači, nije sve izglavara, nije sve... Nije sve u tome da moramo da budemo hijene, da moramo da budemo bezobrazni, arogantni i da moramo baš, pardon, u parku smo pa imamo i raznih, nije sve u tome da moramo da budemo bezobrazni, loši, da moramo loše da komentarišemo, ne znam, kada bi svet bio malo više bogat ljudima koji šire ljubav i koji ne šire mržnju, mislim da bi svi mi se bolje osjećali i da bi sve bilo lepše. Sad smo samo stranci.